Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo meso sa krompirom u kesi za pečenje koje se priprema u sopstvenom soku. Idemo! Prvo što ćemo raditi, kilogram mesa od plećke iseći ću na srednje komade. Evo ovako, sad ću vam pokazati otprilike na veličine zalogaja. Evo ovako, ove veličine. I tako ćemo iseći sada svo meso. I sad kad smo isekli meso, sad ću jednu glavicu crnog luka iseći na krupnije komade. I kad smo isekli crni luk, sada ćemo i 2 čena belog luka isto ovako na krupne komade iseći. I sada ću izrndati jednu šargarepu. Kada smo izrndali šargarepu, sada ćemo kilogram krompira iseći na malo krupnije komade. Evo ovako, ove veličine. I kad smo isekli krompir, sada ćemo iseći jedan paradajz na krupnije komade. Sad kad smo isekli sve što nam je potrebno, sada ćemo u jednu kesu za pečenje ređati slojevito prvo krompir. Sada stavljamo šargarepu i ovako rasporedite po krompiru. Onda stavljamo crni luk i beli luk, paradajz i odozgo ređamo komade mesa. I sada ćemo sve to začiniti, sipaću kašičicu i po soli, jednu kašičicu suvog začina, bibera po ukusu i 50 ml ulja. I sada kesu za pečenje zatvorimo ovako gore pri vrhu sa ovom plastičnom kvačicom koju već dobijate u paketu sa kesom. Sada ćemo sve ove začine zajedno sa mesom ovako promešati u kesu. I sad ovako pripremljeno meso stavimo u pleh, uzmemo sa čačkovicom, probodemo na 3-4 mesta i nosimo u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 60 minuta. I evo, naše jelo je gotovo i sada ćemo otvoriti kesu i poslužiti. Sad ćemo poslužiti. Evo, vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Evo, kuva se u svom sopstvenom soku. Veoma je sočno i ukusno. Sve sastojke stavite u kesu za pečenje, u rernu i evo ideja za brzi ručak ili večeru. Poslužite uz jednu salaticu i uz lep sir i uživajte. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovaj divan ručak ili večeru. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo meso sa lukom u marinadi. Idemo! Prvo što ćemo raditi, 4 veće glavice crnog luka iseći ću na rebarce. Evo ovako, i tako ću iseći sav luk. I ovako isečen crni luk prebacujem u jednu veću činiju.
Potom u luk dodat ću jednu supenu kašiku šećera i luk ću ovako malo iznječiti da pusti svoj sok i da dobro utrljamo šećer. Kada sam iznječila luk, sada dodajem 100 ml sirćeta i sipat ću vodu da voda prekrije luk. Malo promešamo i ostavimo da se marinira najmanje sat vremena. Dok se luk marinira, za to vreme ćemo pripremiti meso. Meso sečem ovako uzdužno na deblje komade i onda ću ga i ovako iseći popola i na veličine ovakve komade, veće veličina vašeg dlana. I tako ću iseći svo meso. Ovako isečeno meso stavljam u činiju, a meso možete koristiti bilo koje crveno meso od vrata ili od plećke. Sada ćemo meso začiniti. Dodat ću jednu kašičicu soli, soli dodajete po ukusu, i 1,5 supenu kašiku mešavine začina za meso. Sada ću to sve lepo fino utrljati u meso. A u ovoj mešavini začina ima majčina dušica, origano, ima mlevena crvena paprika, biber i kumin. Sada ćemo malo ovo utrljati, napraviti malu masažu mesa. I sad ovako pripremljeno meso ostavljam da se marinira zajedno sa lukom. Taman će se meso marinirati dok i luk odstoji sat vremena, sve zajedno. I evo, nakon sat vremena stajanja, sada ćemo procediti luk kroz cediljku. Luk ću ovako pritisnuti odozgo sa rukom da se još dodatno procedi. Ovako proceđen luk vratit ću u činiju i dodat ću 30 ml ulja i to ću sve lepo ovako promešati. Kada sam promešala ulje, ovako začinjen luk stavljam u kesu za pečenje. Poređat ću ga po dnu kese. Potom odozgo ređam meso. Ovako jedno pored drugog. Evo ovako izgleda kada poređamo luk i meso. Ovako sada ću ovu kesu za pečenje zatvoriti sa vezicom. Kesu sa mesom i lukom sam prebacila u pleh i sada ću izbušiti na par mesta kesu sa čačkalicom. Evo ovako. I nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče sat i po vremena. I evo, nakon sat i po vremena pečenja, sad ćemo otvoriti kesu. I
sačekati malo da se prohladi, pa ćemo jelo poslužiti. I sad ćemo ga poslužiti. Prvo da vam pokažem luk, pogledajte kakav je luk, sočan i mekan, kao krompir pire, fantastičan, mariniran. A sada ćemo uzeti meso i poslužiti. Meso se prosto i raspada. Da ga isečem, da vidite kako je to mekano i sočno. Fantastično. Sa ovim začinima i sa mariniranim lukom je odličan, a luk mariniran ovako sa sirćetom daje mu specifično ukus i izbacuje iz luka gorčinu. Vidite kako je to fantastično. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovaj marinirani luk sa mariniranim mesom. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo jedan ukusan ručak, a jednostavan za pripremu. Idemo! Prvo što ćemo raditi, sve sastojke koji su nama potrebni za ovaj recept ćemo iseckati. Prvo ću iseckati jednu šargarepu koju sam očistila na tanke kolutove. Kada smo iseckali šargarepu, sada ćemo iseći jednu glavicu crnog luka. Crni luk ću iseći ovako na tanke šnitice. Posle ovako iseckanog crnog luka, iseckat ću jednu svežu crvenu papriku na kolutiće. Kad smo isekli crvenu papriku, onda ću iseći 200 g šampinjona na četvrtine. Zatim ću iseći kilogram krompira na manje komade. I kada smo isekli sada svo povrće, ostalo mi je da isečem 500 g mesa od plećke na sitnije komade. I ovako pripremljeno povrće i meso stavit ću u kesu za pečenje. Prvo stavljam krompir, sledeće stavljamo luk, šargarepu i papriku i sipamo u kesu za pečenje. Potom dodajem šampinjon i na kraju dodajem meso. Sada dodajemo začine. Dodat ću jednu kašičicu suvog začina, jednu kašičicu soli, malo bibera, 2 čena iseckana belog luka i 2 supene kašike ulja. I sada ćemo kesu zavezati. I kada smo vezali, sada ću sve ovo promešati. I kada smo sve izmešali, sada ćemo ovu kesu za pečenje staviti u vazdušnu činiju. Sada ću na par mesta izbušiti kesu sa čačkalicom, rernu uključite na 200 stepeni da se greje i stavite da se peče 80 minuta. Dok se jelo peče, ja ću pripremiti salatu koja će ostojati u marinadi, za to nam je potrebna jedna glavica crnog luka, par čena belog luka i kiseli krastavac. Sada ću iseći crni luk i njega sečem na tanke šnitice. I kada sam iseckala crni luk, sada ću 4 čena belog luka iseckati sitno. I kad sam isekla beli luk, sada ću 5 krastavčića iseckati ovako na manje komade. I sad ovako iseckane krastavčiće stavit ćemo u činiju gde smo isekli crni luk. I sada dodajemo
suvu seckanu mirođiju, jednu kašičicu, beli luk seckani i dodajem marinadu gde su stajali krstačići. I dodajem pola čaše prokuvane ohlađene vode i sve ću to promešati. I ovako pripremljenu salatu ostavit ću da stoji u marinadi dok jelo ne bude gotovo. I evo naše jelo je gotovo i sada ćemo ga otvoriti da se prohladi. Evo ovako. I dok se ono hladi, taman ćemo sada procediti i salatu. I sada ću naše jelo preručiti u činiju iz kese izvaditi. I sad kad smo preručili jelo u vatrostalnu, ostavit ću malo da se prohladi. I evo naše jelo se prohladilo i sada ćemo salatu, ovo koje je stajalo u ovoj odličnoj marinadi, sipate preko ovog jela. Videli ste kako je veoma jednostavan za pripremu i veoma ukusan ručak. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovaj idealan ručak. Prijatno!